se to dogodilo, tu smo stali. Ona je već imala trudove i kako je, ja sam već stajao, znači beba je već izlazila vanka. I onda šta ćemo napraviti, zove hitnu, zvao sam hitnu, hitna je došla brzo, velika im zahvala, ali recimo nakon minute, dvije, kako nisu došli odmah, što je naravno fizički nemoguće, bilo mi je sve hoće li doći za 5 minuti ili pola sata, jer beba je već van. I tako smo ga uvatili sa rukama, žena mi ga je stavila sebi na prsa i sve je dobro prošlo. Ne bih volio da se to nikome desi, jer ja sam imao tu sreću da nije bilo nekih komplikacija. A to je dosta često u takvim situacijama. Eto, što da kažem još. Vi ste krenili iz Bajnice, jel? Iz Bajnice smo mi krenili i znači njoj je pukao bodenjak vamo prije semafora za Stobreć. I ono, ja sam to vidio da je sve ispod nje mokro. I ja sam mislio u glavi šta će sad biti, šta će sad biti. I nisam vjerovao da će se to desiti i kad mi ona rekla ovi izlazi mali već vanka, ja stavljam ruku ka njoj između nogu i kaže njoj nije još, neće još. A i kad sam rekao neće još, nakon 3 sekunde mali već izlazi van. Događa se, znači događa se. I eto, ona je tu bila puno veći heroj nego ja, jer ona je to dite, znači dok je rađala, ona vata svoje dite sa svoje dvije ruke i stavlja ga sebi na prsa. Jeste vi zaustavili auto pa izašli? To je već bila lagana brzina, znači ja sam se već tu uparkirava kad je ona, znači kad je dite izlazilo van. I izašao je van, kao ona ga je vatala, ja ga vatam sa desnom rukom na lijevoj mi volan. Upalio sam klimu i pokrio ga sa svojom jaketom. Jer morali smo mu zadržati toplinu. A kao sam ja fizioterapeut, onda sam znao već te neke stvari. I tako da je ispalo dobro, ali lako mi je sad pričat kad je ispalo dobro. Mogu tu biti sve. Kad je došla hitna, šta je bilo? Hitna je došla brzo, znači oni su isto bili iznenađeni, valjda je njima to možda čak i prvi put da se tako nešto doživili. I eto, oni su nju odmah stavili zajedno sa bebom i sa pupčanom vrcom i sa svime na ležaljku i stavili je u hitnu i odveli je ča, meni rekli kao vi polako vozite, nemojte žuriti, ja sam pričekao da oni odu i to je to. Kako se sad supruga osjeća? Osjeća se, ona je odlično, stvarno je, mislim sve je super, beba je živa, zdrava, ima boju, odmah je ono, ima lipu boju i odmah je zaplaka i odmah je to sve bilo ovako, evo sad to gleda prejednostavno, jer je sve ispalo dobro, ali tu je moglo biti svega. Kako sad gledate nakon jednog dana na sve? Pa šta da vam kažem, ja i njegov brat smo presretni što nam je on došao, jer on ga je čuvak, cijelo vrijeme mu je dok je bio u kupi govorio da je on njegov vat i vat mu je donio bagerić i on sad ima bagerića svoga vata i čekamo da nam vat dođe, pa da će doći brzo, jer tamo su rekli da je sve okej, da je sve super, da je on zdrav i da je to. Pa nema tu šta.